detaljne utakmice. Ovo je korner i treći gol. 3-0. 3-0. Da li Babić? Mislim da je Babić strelac. Eto, uspeo je. Ako malo čas nije dao gol, sada je vremena za... Od dve pobede, 4-1 Babić. Babić. Sada on kreće napred. Vrlo lepa
Bač, Babić za Pešića. Pojković je tamo. Ovo je veliko ovo da sam to rada. Lutovac, ali to ne znam da se Babić. Put your wings on me when I was so heavy, pour on the sea.